Brzo klizanje nastalo u 19. veku, prvi put se pojavilo u Norveškoj, tačnije u Oslu, a taj sport je olimpijski još od prvih zimskih igara 1924. godine, ali su se u početku takmičili samo muškarci. Iako nismo zemlje zimskih sportova, brzo klizanje ima poklonike u Srbiji, na svu sreću ne samo to, nego ćemo imati predstavnike na svetskom i evropskom prvenstvu. Pre desetak dana naši takmičari su bili u Zagrebu, ostvarili su odlične rezultate. Ovog jutra pričamo o brzom klizanju na kratkim stazama. Miodrag Popović, naš gost. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala, bolje vas našli. I evo, to je bilo Alpe Adria trofej takmičenje. Tako je. Vratili ste se sa 6 medalja i nekoliko državnih rekorda. Jer to bilo iznenađenje i za vas? Iskreno nije. Ove sezone smo malo letnje pripreme smo zapravo iskoristili da se bolje spremimo za predstojeću sezonu, pa tako i ova svetska i evropska prvenstva koja su pred nama. Imamo tim od najmlađih takmičara, da kažemo, od nekih 7 godina pa nadalje, sve do senjora gde sam i ja. Tako da, rezultati, iskoristili smo prvo takmičenje koje je bilo u Zagrebu, da vidimo dok smo došli, da ocenimo rezultate i naravno da se pripremimo za predstojeće takmičenja takođe, koje se koriste za ostvarivanje normi za učešće na svetskom i evropskom prvenstvu. Dobro, ste vi te rezultate ostvarili, s obzirom da ste se plasirali i ostvarili normi i za svetsko i evropsko? Tako je. Zapravo, eto, već na prvom našem takmičenju uspeli smo da cilj neki zacrtani za kraj 2014. godine već postignemo. Evo, možemo i da najavimo da sad, predstojećeg vikenda, subote i nedelja, imat ćemo drugo kolo, upravo Alpe Adria trofeja ovde u Beogradu, kada će i ostali takmičari koji su bili u Zagrebu doći ovde kod nas. Tako da nastavit ćemo sa rezultatima i sa još boljim pripremama za predstojeće velike takmičenje. E sad, brzo klizanje, kratke staze. Staze je koliko kratke? Za razliku od dugih? Za razliku, znači, postoje dve discipline, tako reći. Distance su iste i u jednom i drugom načinu klizanja. S tim da, evo, možete i na ovim kadrovima u pokrivanju možete da vidite, kod nas se razlikuje u tome što je staza 111 metara krug na hokejaškom igralištu dimenzija 60 puta 30 metara. Long track, odnosno duga staza, koja se praktikuje s 1924. kao što ste lepo rekli, tu obično imate dva klizača koji ne nose kacige, već imaju one trikoje sa kapuljačama i obično svako ima svoju stazu, vrlo je favorizovano tokom olimpijskih igara. I to je ogroman krug. To je ogroman, to je 400 metara ovalni krug, poput atletske staze. Dobro, sad kako se postaje u suštini brzi klizač? Odnosno, sad nekom tek tako da padne na pamet da se bavi time, ne verujem da je slučaj, nego verovatno potiče od klizanja, hokeja ili od nečeg, jel? Upravo tako. Ja sam zapravo preosobno atletičar. Ja sam potekao iz atletike, a klizanjem se bavim od malena. Naravno, roleraši tokom leta negde paralela su nam roleri kada nemamo leda i u deficitu ledenih termina. Mi koristimo rolere da se bolje pripremimo i da uvežbamo tehniku dalje. Tako da i roleraši pa i rekreativci koji se bave i rolerima, a i rekreativnim klizanjem mogu da prođu dodatnu obuku za brzo klizanje. Oni početnici, naravno, koje upravo interesuje ovaj sport, jer on pleni određenim svojim i aktivnostima i zdravstvenim pogodnostima, mogu i da svrate do ledene dvorane Pionir, da nas pronađu, da krenu sa nama da treniraju, prođu eventualno u školicu klizanja ukoliko ne znaju. Dobro, a što se preporučuje, sa koliko godina sad, na primjer, da se počne to, u smislu ako baš neko želi profesionalno se baviti? U svetu, pa evo i kod nas, tendencija je što ranije. Mi imamo takmičare već od 3. godine starosti. Naravno, što je dete mlađe, time je lakše, naravno, i da ima manje straha, da savlada bolje koordinaciju i bazične antropomotoričke sposobnosti koje su potrebne za praktikovanje ovog sporta, kao naravno i korektivne gimnastike i atletskih vežbica koje su sastavni deo. A koliko je opasno? Mogu da kažem da padovi su dosta česti u short tracku, ali su povrede izuzetno retke iz prostog razloga što mi imamo zaštitne ograde, zaštitnu opremu na sebi. Kontrolisana je sredina, svaka trka broji od 4 do 6 vozača. Šta imate od zaštitne opreme? Od zaštitne opreme potrebne su kaciga, rukavice, kostobrani za cevanice, zaštitno delo, naravno klizaljke koje... Da, ja sam sad malo tražila da mi pokažeš klizaljke, ja kažem, za razliku od onih klizaljki koje se koriste, na primjer, za hokej ili klizanje, mnogo tanje sečivo. Jeste. Rekreativne klizaljke, klizaljke za hokej ili za umjetničko klizanje, obično imaju 4 do 5 mm sečivo, ovde je 1,1 mm.
s tim da je sečivo duže, oko 17-18 inča. I duže, a vidim da je i cipela pliča. Cipela je pliča da bi omogućila pogled. Tako je, kompletnu fleksibilnost u zglobu. Koliko takmičara mi sada u Srbiji imamo ovako, da kažemo, profesionalaca koji će nas i predstavljati na Evropskom i Svetskom prvenstvu? Za Evropsko i Svetsko prvenstvo potrebno je ispunjenje normi. Znači, određeno vreme za koje je potrebno preći 500 metara sprint disciplinu u ovom sportu. Tako da svi oni koji prvo imamo, naravno, to ograničenje sa vremenskim uslovom, zatim svaka zemlja koja se kvalifikuje za Evropsko ili Svetsko prvenstvo ima određenu kvotu svojih klizača koje može da pošalje. Tako Srbija ima samo jednog predstavnika može da ima, dok taj predstavnik ne uđe u prvu polovinu, odnosno 25 klizača u Evropi ili u svetu. Dakle, za sad samo jedan. Za sada samo jedan. I to će biti? U juniorskoj konkurenciji Ivan Mojsilović, naš junior koji će nas predstavljati u Japanu, na Evropskom prvenstvu u Holandiji i na Svetskom prvenstvu u Moskvi, to će biti ja. U seniorskoj konkurenciji. Što znači da se mi vidimo ili pre takmičenja ili posle takmičenja? Apsolutno. Da sumiramo rezultate u svakom slučaju. Tako je. Šta najbitnije za brzo klizanje? Fizička spremnost, da dobro znaš da klizaš ili nešto sasvim treće? Zapravo jednu i drugu stvar možete da dođete, kada dođete kod nas, da ostvarite i naravno nivo klizanja, a apsolutno s obzirom da je sport izuzetno zdrav i da se dešava u dosta kontrolisane sredini, kao što je led, znači dobar i za respiratorni sistem i za kardiovaskularni sistem. Bitno je da vam se to dopada, da je vam je atraktivno, kao što sam sport jeste, jer ih popularno zovu formule na ledu. I jednostavno dobro druženje, s obzirom da u svim ovim teškim vežbicama dosta vremena nalazimo i za druženje i igrice na ledu. Odlično. Hvala najljepše. Hvala na pozivu. Što si bio naš gost i naravno očekujemo mi još bolje rezultate i čestitamo na dosadašnjem uspehu. Hvala puno, potrudit ćemo se i dalje. I naravno, posle klizanja govorimo o košarci, nastavljamo mi o sportu. E sad, ja ne znam, Miki, koliko je uopšte pratio brzo klizanje, da li nešto zna, a sada je naučio u svakom slučaju, ali on će nam pričati o košarci. Miki, dobro jutro.